bez prestanka. To su bila neka vremena kada se živjelo nešto drugačije. Drugačije u tom smislu da šta ko ima od materijalnih vrednosti ili od imetka ili od ovoga, to nije značilo. Nego je daleko najviše što je moglo da znači da neko nešto ima je bilo pitanje kakvu gitaru ima ili tako nešto. Ali tu se stvar završavala. Ono što se brojalo, ajde da kaže, je koliko ko ume i kako da svira ili da peva ili da iskomponuje nešto ili šta tako da uradi. E, to su bile specifikumi tog vremena i taj grok koncert o kome govorim je upravo i organizovan bio od strane muzičke omladine Novog Sada, a njegov program, ajde da tako kažem, koji je bio napravljen u obliku stripa i oštampan kao recimo novine neke, je kompletno uradio Zoran Janjetov Janja, čuveni stripčista crtača. Hvala gospodine Čanak, evo poštovani gledalci, čuli ste i ovaj zanimljivi detalj. O ovom najavom ove grupe, kako je to učinio naš večerašnji gost, mnogi kažu da je tada počela njegova politička karijera, međutim ovo nije emisija koja se dotiče politike, ali kažu evo tada je počeo gospodin da se bavi politikom. Međutim, da pređemo mi na dalje vaše nastupe i dalje vaše grupe. 1985. godine, navodno, da biste zabavljali goste na svadbi zajedničkog prijatelja, okuplja se grupa Zlatni dijamanti. Sad da ne nabrajam koju je sve činio, vi ćete to reći bolje nego ja, ali veoma interesantan povod, ženi nam se drug, hajde da napravimo grupu i ta grupa zaživljava i počinje da radi i da svira. Pa evo šta je, 85. godine smo se svi mi vratili iz vojske gde je ko kad bio i to je inače pravljeno pre nego što sam se ja vratio, ja sam još bio u vojsci. Kad su oni to napravili, to su pre svega Firči, Mare i Bale napravili, a onda i Tukša je sa njima svirao, a ja sam se posle pojavio kad sam se vratio iz vojske, kad su oni već sve počeli ono da sviraju ozbiljno. Da sviraju hitove glam roka iz 70-ih godina i onda su i mene pozvali da ja sviram klavijaturu. Onda sam ja svirao klavijaturu jedno vreme, ali se to nije nešto srećno uklopilo. Tukša nije bio jednostavno raspoložen da se time bavi više i onda sam ja prešao na bas gitaru. Tako da smo, je ta glavna postava Zlatni dijamanta koja je, da i samo ime Zlatni dijamanti u stvari bila ironija i parodija na glam rock 70-ih. Dakle, ja sam prešao na bas i ta postava, ja sam svirao bas, dakle, Firči je svirao bubnjeve, Bale, Zoran Bulatović je svirao gitaru i Mare, Marinko Vukmanović je svirao drugu solo gitaru ili akustičnu gitaru na nekim pesmama. Znači, ta postava naš četvorice, gde smo sva četvorica pevali, je svakoga utorka imala nastup u klubu Kazbah, koji je u to vreme postojao u suterenu hotela Putnik. Tu smo nastupali svakog utorka i to je zaista bio veliki praznik, svaki taj utorak. Kad dođemo ranije, onda se mi tu dobro razgrejemo, opletemo svirku i kad mi tu odsviramo našu svirku, onda se tu još popio koje pivo i život je lep. I to je bio jedan dobar i veseo period, ali to je već bilo, kako da kažem, kraj onog tipa kreativnog našeg rada kakav smo imali do 80. godine ili 83. Zavisi kako ko. Posle toga je sve to dobilo, počelo da je neke druge tokove. Imali ste vi kasnije uspeha i nastupa, toga ćemo se dotaći kasnije. U međuvremenu da vas pitam, ovo vreme o kome sada govorimo, to je bilo, opet po viđenju naše generacije, neko zlatno vreme i neko dobro vreme. Tada su postojale te igranke gde su se ljudi družili, gde su ljudi plesali, gde su igrali su kako kog, nisu potrebne nikakve akrobacije, plesne škole i šta ja znam. Uglavnom, bila su mesta gde su se okupljali mladi ljudi i gde su se družili uz dobru muziku i plesali. Na taj način oslobađali se viška energije, nažalost sad se tog viška energije rešavaju na neke druge načine, ali da li vi u sebi osjećate da trenutno u našem Novom Sadu
postoji nedostatak, odnosno manjka tog prostora i manjka tih živih svirki i igranki. Kakve su nekada bile? Pa uvek je problem žive svirke. Mislim, uvek je problem gde da se sviri. Iz jednostavnog razloga što Novi Sad, za razliku od recimo Zagreba, u kome smo dosta svirali, u kome je postojao kultni klub Kulušić, u kome su svi ozbiljni bendovi tadašnje Jugoslavije dolazili da sviraju uživo i tu nema laži, nema prevare, to je tako. Kada su iz meni nepoznatog razloga prestali da se organizuju svirke na fakultetima, jeli, što je bilo zaista dobro, ja ne znam zašto je to posle prestalo, kada su prestali da se organizuju svirke po srednjim školama, jer mislim, praktično u svakoj srednjoj školi je bila neka svirka, jednostavno je to počelo nekako da jenjava i ja danas, kad bih hteo da kažem gde bi sad moglo da ode da se zasvira, ja ne znam više od 2-3 mesta u gradu. Tu moram sada spomenuti našeg dragog prijatelja, nažalost, nedavno primio Tozu, koji je u svom klubu Foxtrot, zaista se trudio da pomogne, da živi ta nekakva živa svirka na ovim prostorima. Tu, eto, imamo NS Time kao jedno mesto gde može da se desi živa svirka, ali sve to malo i nedovoljno. I s druge strane, kada pogledamo tip muzike koji se svira, način na koji se svira, sve je to mnogo drugačije nego što je bilo ranije, jer mi smo tada imali sigurno niži kvalitet svirke nego što je danas. Nisu ljudi bili ni toliko uvežbani, i oprema je bila daleko lošija, i sve je bilo daleko drugačije. Ali je bilo daleko više energije i daleko više nekog tog života koji je zračio i sve to, radovanja životu, a rock'n'roll u stvari to i jeste. Jeste, problem je prostor, nema gde da se svira, a čini mi se da i ona muzika o kojoj mi sada pričamo, odnosno period vezan za tu muziku, da je davno nestao. Ja iz ličnog iskustva recimo mogu da nabrojim dve grupe koje sam slušao u posljednje vreme, to su Old Timers Band i But An Onin Sentimental Band. To su dva benda koja sam u zadnje vreme slušao, koji gaje još uvek taj evergreen muziku 60. i 70. godina. Možda postoji još neko, ako postoji, ja nisam ga pomenuo, ja mu se izvinjavam. Ovo je ono što pouzdano znam. I veliki je užitak otići, iako je to mali iskučen prostor tamo gde oni sviraju, i slušati tu muziku, vratiti se nekako u ono vreme. Jer kad se vratimo u to vreme, onda nam dođu prijatne i lepe uspomene, zaboravimo na neke probleme i tako dalje. Gospodine Nenade, 1994. godine, vi malo pre rekoste da 80. tu prestaje neko vaše ozbiljnije bavljenje muzikom, ali ovo što ste dalje radili, ipak ja ne mislim da je neozbiljno. 94. godine vi sa Love Huntersima u studiju Radio Novog Sada snimate album Oh Evolution. Novina u grupi su bubnjar Robert Radić iz obojenog programa i ritam gitarista iz Prsta u oku. Snima se u produkciji Zorana Maletića Zoksa, a na ovom albumu vi gostujete, svirate Hejmond, koga smo pomenuli, i flautu. Možete li malo prokomentarisati to snimanje sa Love Huntersima? Pa evo šta je, ja sam, pre nego što sam radio sa Huntersima, radio sa Električnim orgazmom. Pošto me Gile, šef ili benda, pozvao bio da pomognem na snimanju albuma A zašto da ne, gdje sam nekoliko kompozicija svirao flautu. I dok sam bio u tom nekom raspoloženju, Milan Mumin, kad je čuo kako sam ja to tamo uradio, me je pozvao da pomognem na ovom snimanju o Evolution. Ja sam tu svirao sa jedne strane flautu, što je i normalno, jer sam flauta mi je osnovni instrument. Međutim, u Radio Novom Sadu se nalazi jedan fascinantan instrument, to su Hammond orgulje iz 60-ih godina sa Leslijem. Leslie je dakle pojačalo preko koga se sviraju te orgulje, koji je jedan od vrlo retkih, koliko ja znam, Hammonda koji na ovim prostorima još uvek funkcioniš. Mislim da ga jedino Kornelije Kovač imao. Pa nije, imam ja. Imao. Imam ja kod kuće, svoje držim u sobi sa instrumentima, imam jedan C3 Hammond
iz 1960. godine i Leslie, i imam u svom kabinetu na poslu još jedan Hammond sa Leslie-em da bih svirao u pauzama kad razmišljam, onda mi je lakše da mislim kad sviram. Ali od ovih instrumenta na kojem se može raditi je ovaj u radiju apsolutno jedini koji znam da je u funkciji. I onda sam ja na tom Hammondu, na istom tom Hammondu na kome su svirane sve kompozicije grupe Šta, pošto smo snimali u Studio M bili. I na istom tom Hammondu sam svirao i za ovaj album o Evolution, gde sam sa žaljenjem morao da primetim 94. još godine, a od tada je prošlo eto više od 10 godina, da se ta umetnost sviranja Hammonda kao instrumenta koji je zaista obeležio moj život, da tako kažem, kao instrumenta koji je jedini električni instrument koji se smatra za instrument koji se može koristiti u unplug svirci, a da se ne naruši prirodni koncept zvuka. To jest akustični zvuk. To jest jedini električni instrument koji je suštinski akustičan. Na tom Hammondu sam odsvirao taj album i mogu da kažem da umetnost sviranja Hammonda je, nažalost, nešto što se kod nas dosta gubi, iako svugde na svetu Hammond orgulje predstavljaju vrhunac do koga klavijaturista, ne govorimo o klaviristima i pijanistima, ne govorimo o klavijaturistima, može da dođe, jer je to apsolutno Stradivarius među klavijaturom. Slažem se s vama, to je kao Fender kod gitara, na primjer, ako bi se mogla napraviti neka takva komparacija. Gospodine Nenade, ako dozvolite još da vas pitam, vi ste išli na jednu turneju po Rusiji i Sovjetskom savezu, da li se zvao Sovjetski savez ili Rusija, nije ni bitno, uglavnom znamo na šta mislimo, sa jednom od najboljih, najpoznatijih novosadskih grupa sa Neoplantima. Upravo, stvar je malo bila drugačija. Mi smo... Pokojni gospodin Angelo Vlatković, legendarni urednik Radio Novog Sada, muzički urednik Radio Novog Sada i veliki muzičar, nas je okupio da idemo na turneju po Sovjetskom savezu 1982. godine. On je u stvari uzeo tu grupu Neoplanti koja je bila zaista jedna izvanredna, ali zaista izvanredna grupa u to vreme u celoj bivšoj Jugoslaviji, jedna od pet najboljih, sigurno. Dakle, uz tu grupu i onda i mene kao u to vreme 23-godišnjaka su pozvali da pođem sa njima da pomognem oko tehničkih stvari i da malo i sviram. Ja sam iskoristio priliku pa sam mnogo svirao zato što mi je bilo čast da sviram sa takvim ljudima kao što su bili svi ti muzičari od Mutketa, Ciska, Edija pa nadalje, Pićuku da ne zaboravim. Znači, sa tim ljudima sam prošao 27.000 kilometara, koliko je ta naša turneja trajala. Svirali smo 55 koncerata u tih par meseci koliko smo bili na turneji. Svirali smo od Ljivova i Moskve preko Bakua u Azerbejdžanu, Frunzea u Kirgiziji, Alma-Ate u Kazahstanu, do Novosibirska i Barnaula, do Omska i Taganroga. Prijem publike koja vas je slušala? To su stvari koje je danas teško objasniti, a i ne volim mnogo govorim o tome, ali onda zvuči kao da se... Ne, uopšte ne zvuči kao hvalospe, baš interesantno da čujemo kako smo to živeli. Pa evo šta, pazite, mi smo išli pod tim eksportnim imenom, da tako kažem, ABC, pošto je ABC bio stari orkestar gospodina Vlatkovića, i onda je on svake godine dovodio nove ljude, ali je pod istim imenom, jeli, se išlo na turneju. Sve svemu, ABC gospodina Vlatkovića je prodao preko 17 miliona ploča u Sovjetskom savezu. Mi smo tamo, kakvi Rolling Stones i kakvi, o čemu pričamo, to je gde god se pojavimo. Ne postoji čovek koji nije imao u Sovjetskom savezu ploču ABC-a. Mi smo svirali sale od minimum 3000 ljudi pa naviše. Mi smo svirali pred desetinama hiljada ljudi. Na kraju sam ja nešku računicu izvodio. Mi smo preko 300.000 ljudi je čulo naše
našu muziku na tom, na toj... Uživo. To su bile strašne cifre. Gospodin Vlatković je tamo bio potpuna legenda i to je nezamislio danas. Kako vi danas da objasnite nekom mladom muzičaru kako izgleda izaći recimo iz sale gde vas do, pošto smo imali autobuse kojima su nas transportovali od mesta gde sviramo do hotela i nazad, do autobusa kojim idemo, čeka špalir od recimo 4-5 stotina ljudi koji traže vaš autogram. To su bile neverovatne stvari. Kad god kažete da ste iz tog benda, bilo gde, sva vrata su vam otvorena. Mislim, to su neverovatna iskustva. A zarade su bile takve da ja kad sam se vratio posle te dvomesečne turneje, kao najslabije plaćen, jer sam bio najmlađi, što je i normalno i logično, sam posle toga otišao u Ameriku na mesec dana kod nekih prijatelja, vratio se, kupio nove instrumente i živeo godinu i po još dana od para koje su mi ostale. Znači, bilo je, sem toga što je bilo... To je bilo vrlo ozbiljno. Atraktivno bilo je i isplatio finansijski. Vrlo ozbiljno. Zarada je bila i vrlo je to sve bilo ozbiljno. Iz druge strane, i mi smo vrlo ozbiljno, moram reći, profesionalno svirali i to je sve bilo izuzetno ozbiljno. Pevačica je bila gospođa Lidija Kodrić, jedna izvanredna pevačica koja je pevala vrlo širok asortiman pesama, repertoar pesama i cela ta turneja me je naučila nekoliko stvari. Prvo, kako težak može da bude osjećaj nostalgije kada ste u nekom dubokom Sibiru i uprkos svoj votki i svom kavijaru i svemu tome smo pronašli jednu tubicu Tomi majoneza koju smo onda tajno sisali pomalo, onda osetimo ukus kuće i tako da je. Uprkos svim tim obožavateljkama koje su jako volele da se druže sa nama i zaista bile više nego gostoprimljive, opet s druge strane čovek se probudi, pogleda kroz prozor hotelske sobe i fali kuće. E, tu sam mnogo toga naučio i svakom bih preporučio, barem jednom u životu, ako ima priliku, da ode, da zna gde mu se treba vratiti. Hvala vam, gospodine Nenade. Da se dotaknemo još jednog dela vezanog za vaše muzičko stvaralaštvo, odnosno za vaše muzičko delovanje. Vi ste jedno vreme radili i sa narodnjacima, radili ste narodnu muziku. Da, pa ne samo narodnu, ja sam komponovao i ozbiljnu muziku. I narodnu i svaku. S tim što se tiče ovoga oko narodnjaka, to je bilo jednostavno kada sam prešao u profesionalce, onda je tu stvar vrlo jednostavna. Nismo tu da sviramo šta volimo mi, nego da šta vole oni koji će da nas plati. Jasno. A tu onda nema šta da se priča. I tako da ja dosta dobro poznajem narodnu muziku i relativno drugi kažu, umem i da je odsviram. Radi se o jednostavnoj stvari. Kod nas je napravljen jedan veštački problem tog tipa koji praktično ne postoji. Kao da li je bolja rock muzika ili narodna ili ozbiljna ili šta ja znam. Sad sam nedavno učestvovao u jednoj emisiji gde sam od jednog mladića čuo, kaže on, ta narodna muzika to je koješta, kaže ja volim Mozarta. Pa dobro, mislim, ja volim Mozarta, ja sam svirao Mozarta puno puta u životu, ali kad mi se rodio sin nisam naručio Jupiter simfoniju da mi sviraju ili šta takvo, ili turski marš, nego sam se... Rodi mi draga sine. Nego smo nešto drugo, nije baš to, ali nešto iz tog korpusa pesam. Jednostavno, svako vreme ima svoje pesme, svako mesto ima pesme. I prilika. Priliče, svaka prilika ima neki svoj muzički izraz. Ima jedna lepa američka izreka, i time mislim da je najbolje da završimo naše druženje, kaže, music is the soundtrack of your life. Muzika je, u stvari, muzička podloga naših života. Pa evo, ovo je bila moja muzička podloga.
Apsolutno, mnogo vam se zahvaljujem. Samo još jednu stvar da saopštimo našim gledalcima. U leto 2004. godine, prošle godine, letos, vi, Mare, Bale i Firči i Steva Čupa, održali ste veoma posećen i atraktivan i kvalitetan koncert u novosadskom Pipingu. Da li to znači da još niste završili sa muzikom i da ćemo imati čast i priliku još koji put da uživamo u vašem muziciranju? Apsolutno nisam završio sa muzikom, jer iz moje ruke će gitaru moći da uzmu samo kad moja ruka bude hladna. Evo, poštovani gledalci, u najiskrenijoj želji da ova ruka i ove ruke ne budu brzo hladne, da još dugo sviraju na naše sreću i naše uživanje. Ovo je bio naš gost Nenad Čanak. Gospodine Čanak, mnogo vam hvala što ste se odazvali i nadamo se da ćemo imati prilike još koji put da se družimo. Hvala vam što ste me pozvali. Dragi gledalci, bila je ovo emisija Naš gost. Vidimo se za 15 dana. Prijatno i želim vam sve najbolje.